Pa mislim isto kao i oni kursevi ljudi, to sad... Jo, to mi se sera. Kao kursevi, brate, kako da napravim novo. Mislim, sve je to super, novac brate. kao, kada je reklama kao samo dođi kod mene, a kad mu sve što treba, 20 evra mi dajete nauči. Mislim, sve je to, brate. Dobro, ljudi sve pokušavaju i to je prosto... Moje mišljenje o takvim kursevima da je zapravo tako, znači da ti dobijaš tolike pare, a da to on uči, on ne bi otvorio taj kurs njega bolo uva, razumiješ? Tako je, vrati. On ima pare, on zapravo pravi preko kursa. Sve to ljudi, znači preko interneta, kako napravit ćeš pare, uzmi samo, plati moj kurs, ja ću te naučiti kako napraviš pare. Ti ako nemaš kefa, u ovo doba, brate, sad, u ovo doba interneta i svega, gdje ti je sve dostupno, ne znaš odakle da počneš da napraviš novac. Možda bi trebao počneš da se edukuješ, a ako ti se ne edukuje, misliš da će stalno neko drugi da te nauči kako se pravi pare. Apsolutno neće, brate. Znači, uzmi, aktiviraj mozak, nisi glup, mnogo gluplji. Jedna bitna jako stvar koju treba dosta ljudi da shvati. Mnogo gluplji od vas su napravili mnogo velike pare. Znači, ne biste verovali. Znači, ne biste verovali. Jedini kurs koji može da bude real je kurs gdje se uči zanat, a ne ono dobit ćeš posao i kao garantuje ti zaradu. Naprimjer, učiš video editing i onda se sam snalaziš da nađeš klijenta, a ne on ti kaže ej dobiš klijenta. Ko kad su dolazili ljudi sa kursevima u Z-Time koji su rekli ej ja hoću da radim ali za 2500 evra. A ne zna lik osnovne efekte da uradi u premijeru ili neke osnovne stvari. Pas da bilo nema leba bez motike i to je to. Znači ako izgleda previše lako, nije istina. Ok, ako te on uči nešto. Znači ja ne kažem neka stvar koja je ono, nemam pojma, bitna, brate, tebi, što kaže, mate zanat i to, da te nauči nešto ovako fizički, brate, da ti naučiš, ali realno sve to imaš, sve te tutoriale imaš online. Pazi, ti ga edituješ, ti trebaš da imaš jebiga i moćku, maštu. Pa dobro, mislim... Ako edituješ, na primjer, svoj video. Dok se ne potrudite ljudi džabe, znači možete vi, na primjer, sada platite taj kurs i sve i on će da vam pokaže sve što on zna. Vi ako se ne potrudite da radite nešto, vi ste go kurac, nema ništa od vas. Vi ako niste zainteresovani u editovanju, džabe. Isto tako i da postanete influencer ili nešto. Vi hoćete sada, pojma, da radite TikTok klipove, YouTube videe, Instagram reelove, šta već. Ti ako se ne interesuješ da sedneš uveče i pogledaš na YouTube-u kako napraviti dobar reel ili kako napraviti dobar TikTok engagement, kako da podigneš na reelu na TikToku, kako da započneš video, šta znači tih prvih 3 sekundi kada krene video, da zadržiš ljudima pažnju i sve. Tebe ako to ne interesuje, psihologija iza cijele te priče. Ti nemaš što daš raditi. I samo još ovo, ako kreću sa tim da bi pravili milione od toga, nemoj da kreću. Pa i to je isto. Da živiš sad u Dubaju i da ono... Ne mislim to. Mislim, ako ti kreneš da radiš video editing zato što si čuo da tamo neki video editori zarađuju brda love, onda to nema, mislim... Ti, na primjer, sad sa moj editor mi da uzimam lovu koji ti, bre. Iz prve ruke ne zarađujemo brda love. Sise kavu, bre. Imaš mene i jednog klijenta, brate, ali gde su drugi, brate? Na čekanju. I ono što sam rekao, ljudi treba da znaju da treba malo i da volontiraju i da budu u krugu ljudi koji znaju da rade da bi učili. Realno, brate, svi rade za novac, sad što pričate vi. Poštujem, neka svi rade za novac, ali ovo je, brate, težak posao koji... Znaš šta je fora, Luka? Ja ti kažem, i mi generalno ti kažemo, nemoj da počinješ ovaj posao, da ga radiš zbog para, ne zato što nećeš da zaradiš ti velike pare. Hoćeš, ali vreme koje je potrebno da dođeš da zaradiš velike pare, da dođeš do toga, većina ljudi odustane od ovog posla. Zato što ne, znači, ti kad dođeš s tim mentalitetom, ja krećem sad sa YouTube-om, jer sam čuo da muđa, baka, ovi oni uzimaju dobre pare. Ti ćeš da kreneš, sve to super, ali smorit će te kad vidiš da ne može to tako brzo da se zarade tolike pare. I onda to će da te smori i zato ti ja kažem ne kreći ako će pare da ti budu primarne. I to je to.
Ne može da pogleda jedan kurs i ono sad da edituje video u Fejzu fazonu. Pero, ja sam, brate, kad sam krenuo da učim video editing, ja sam pod godinu, dve volontirao za ljude. Volontirao. Aleksa, ja znam, se razumijem za tebe, ali kažem, na primjer, taj lik, on hoće da pogleda jedan video i ono, znaš, ja ću da editujem video, za 100 evra mesečno. I da, pazi, i to je isto, ovo je dobar komentar, treba nađeš nešto što te zanima, negde ima para da se pronađeš u nečemu. Jeste, da. Ako tebe interesuje to dovoljno, bit će ti mnogo lakše da ga radiš za manje para sada i kasnije, brate, kada to skoči, da uzmeš bolje pare i to je to. Znači, da, ima i toga, slažem se. Ja od 12. godine ganjam ovo što sad radim i gledam opremu i... A u čemu ti edituješ vide? Čuj, to je državna tajna. Da Vinci moj brat. U CapCutu ili u ovom, ne Filmori, bre. U Filmori! Crna Filmora. Filmori, moj brat, ne seri. Filmora, obavezno Filmora. Znači, Da Vinci je maj. Leonardo da Vinci. Kako si rekao, Pajče si tu, kako si ti bešao rekao? Cupcat. Mislim, da, što se tiče kurseva i toga, znači, ja ne mogu to da radim. Znači, neko kad mi ode, brate, u Dubaj, rentira kola, brate, za 800 evra i bleji tamo na onom mrtvom mostu u Dubaju, brate, gde se svi živi slikaju sa rentiranim kolima i kaže ti, ako želiš, brate, da zaradiš 2000 evra svakog dana, javi se u moju privatnu grupu, ja ću to ubacim, ja ću te... Ja bi se pre u kolenu upucao sa 9 mm nego se njemu javio. Evo, majke mi moje. A vidiš, na primjer, idemo, ne znam da ti je Matija pričao. Ne znam, ne kapiram.